Gospodine Mitiću, mnogo se toga događa u ovom vremenu. Bili su izbori, dobro to ne utiče na ovo, pretpostavljam, moje pitanje. U toku je, da tako kažem, borba protiv virusa, godišnji odmori. Kako se radi u ovoj zgradi? Bilo je zaraženih, jedno vreme se nije radilo. Da, viši sud je praktično odlagao do 20. sva ročišta. Što se tiče osnovnog suda... Je se vratio viši sud? Ja sam čuo da radi. Već su počeli, da. Što se tiče osnovnog suda, uglavnom su se kolege trudile da se suđenja održavaju, s tim što bilo je dosta slučaja gde su kolege trebali dođu iz drugog grada pa su tražile odlaganje upravo zbog ove situacije. Tako da osnovni sud se trudi da održi, što bi rekao, čak i ne i minimum rada, ali neki rad u ovim okolnostima koji je moguć uz sve maksimalne mere zaštite. Znači, stvarno, kad uđete unutra, ja se šalim s nekada s njima kao da sam ušao u bolnicu od ovog mirisa dezinficijenta, pa ruke, pa noge, pa maske, kao da se nalazite na internom odelenju. Vi ste jedan od advokata koji je najpoznatiji, neka se ne ljute kolege, i ima dosta predmeta. Sad u ovom vremenu je se manje radi kod vas. Pa letnji period je generalno uvek. Dobro. Radi se otprilike kao što se radilo leti. Znači, kolege koji su... Dobro, ali maj mesec nije bilo leto, jun mesec nije bilo leto. Pa zakazuju kolege, trude se, zakazuju kolege da idu neki predmeti i tako.